Znači, priča nije crno-bela, kao što ima puno stvari koje kandidati zameraju negde HR menadžerima, takođe HR menadžeri imaju ovako poširok spisak. Na prvo mesto jeste to što dobijaju prijave koje su potpuno neprilagođene u smislu da kandidat ima jednu univerzalnu prijavu koja šalje na sve moguće i nemoguće konkurse. Jednom poslodavcu je bitna jedna stvar, drugom poslodavcu druga stvar. Ako vi na jedan konkurs za posao dobijete prosječno 150 prijava, ako je pozicija zanimljiva, ako se radi o nekom centru većem, Beograd, Novi Sad, pristigne 600, 700 pa i 1000 prijava. U takvim uslovima kada dobijete CV koji je potpuno neprilagođen onome što vi tražite i morate tu da se mučite da ga čitate na četiri strane, to sigurno odbije na prvu loptu poslodavca. Druga stvar jeste da dobijaju prijave koje uopšte nemaju nikakve veze sa uslovima konkursa. Mi se često smijemo, jedan poslodavac je objavio oglas za kotlovođu, ja sam to prvi put čula, ali je dobijao prijave za knjigovođu. Ili mi smo objavili konkurs za programera, ali smo dobijali za promotorke. Tako da vam govori odmah da kandidati ne čitaju uopšte to o čemu se radi. Onda ono što zaista poslodavci zameraju kandidatima jeste da pozovu neki širi krug ljudi na testiranje i ne pojavi se 50%. Ili kod mladih ljudi imate recimo, kažete, primer, recimo praksa u nekoj kompaniji, plaćena praksa, 200 ljudi se pozove, pojavi se 20.